stavite malo luka. Šta reče? Ništa. Stranci, šta ima novo? Hrana! Belci! Dobrodošli na Hula Hua Nuka polustru. Ali šta? Ingoga sunđivo džalema. Hej, šefe, koji ti je brat? Red je da svaki pravi čovek pomogne da se pripremi gozba. Hvala. Bogati, jel ti to nešto reći? Običaj domorodaca. Domoroci su vešti u vađenju novčića bačenih u vodu. I tada... Jelovnik, zečetina. Ne da molim. Brzi sladak, šefe. Jećemo pečenog zeca! Jećemo pečenog zeca! Jećemo pečenog zeca! Jećemo pečenog zeca! Jećemo pečenog. Nećeš? Može na mene, jeli? Jedan pogrešan potez i ja ću...
naprzód! Ura! Spašeni smo! Idemo na brod! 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 Мамо, я з Богом Оливер! Не заборонite напишете! Сречам пут, сречам пут! Сречам пут, сречам пут! Не заборонite напишете! Не заборони da pišeš! Ne mora mi da pišeš, bon voyage, bon voyage! Srećan put! Bon voyage, srećan put! Srećan put! Srećan put!